ne kapira kako ovo funkcioniše. Hvala Zorane, a od vesti koje nam je stvarno bilo greota da bacimo, izdvajamo. Milorad Grčić, nekadašnji direktor EPS-a, u alkoholisanom stanju lupio šamar pevaču na jednoj proslavi, jer ovaj nije znao da otpeva pesmu koju je Grčić tražio. Kako saznajemo, reč je o kompoziciji Pomešaj ove noći ugalj i blato. Miće se dakle načisto upropastio, ali možda i bolje da upropaštava sebe i Slavlja, nego da i dalje upropaštava EPS. Grupa glumaca tužila poslanika SNS-a Nebojšu Bakareca zbog iznošenja neistina o njihovim honorarima i povrede časti. Kada je to čuo, Nebojša Bakarec izjavio: honorar znam šta je, ali čast... Prvi put čujem čast, ne, ne. Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić doneo odluku kojom se produžava rok za vlasnike ilegalnog oružja da predaju to oružje. Takođe se produžava rok za Gašićevog vlasnika da preda Gašića, međutim vlasnik stalno viče ne dam Gašića, ne dam Gašića, što je vrlo neodgovorno ponašanje, a nije ni bezbedno. Pa bolje ga predajte, a šta će vam to u kući? Poslanik SNS-a Vladimir Đukanović Đuka otkrio javnosti kako je nekada davno upoznao Aleksandra Vučića. Igrom slučaja Aleksandra Vučića sam upoznao na stadionu. Ne verujem da se on toga seća. Bila je strašna tuča na Zvezdinom severu. On i njegov brat žestoko su se tukli sa jednom grupom navijača. Bio sam član stranke tada. Pravo da ti kažem, bilo je neverovatno kako su se oni držali. Masa je na njih nagrnula, on sa društvom i bratom. Ne da su se držali, nego su im čak i posle i ti navijači sa kojima su se tukli prišli i rekli: ovo nikada nismo doživeli, svaka čast. Mislim da je bar jedna stvar potpuno izvesna u ovoj priči. Ni ja ne verujem da se Aleksandar Vučić ovoga seća. Ani brat, ani ova grupa navijača koja je dobila batine pa posle čestitala Vučiću: alal ti vera kako si nas prebio u vreme onih bivših, tek po neki šamar ako bismo dobili, a od tebe binge, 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 binge. Ovo je neki fazor. Nekada su bile priče o Titu, danas bajke o Vučiću. I za kraj jedna gotovo neverovatna vest stiže nam iz Holivuda. Iz Holivuda vest da je zbog snimanja igranog filma Barbie u svetu došlo do nestašice roze boje. To je za ugledni časopis Architectural Digest otkrila rediteljka dugometražnog filma o najpopularnijoj dečijoj lutki Greta Gerwig. Kaže da je insistirala na tome da sve na setu bude roze, kao i da je bilo potrebno dosta te boje za izgradnju Barbilenda. Dakle, velika kriza, svetska nestašica roze boje, ali Srbija može da pomogne. Izvezimo pink u svet. Kako god. Cisternama, lopatama, kanalizacionim cevima samo izbacuju što dalje odavde. Da svet ponovo zarozi, a mi ćemo se i bez pinka nekako već snaći. Dobrodošli u 24 minuta.